fidelísimo. A gente ima solja da mi zlodi šu meno unučati. O, moj sinje, gdje ti miše oči, šta mi dovedemo u kuću? Šta? Šta pričaš to? Živi bili pa vidjeli. Nisam ja ovdje došla kog tetice, hoću da uživam još malo. A ne brini ti za moj izgled. Ne brinem ja za tebe, no za bruku što komšiluk priča. Pa će pomisliti da hljepa nemamo. Uf, pa ti misliš ja kupo što će narod reći. Dobro, dobro, snako. Ne brblja snako, haj se spremim, hajmo da idemo do mahije. Da vidimo ili živa radi reda. Znam ja da mi nismo te sreće da njoj ništo bude. Znam ja, Bog me, da ti nećete sreće. Moram se spremiti, ja ne mogu ovakav. Bog me, ništa ljepša bit ne, samo da znam. Će mi ti sudbina, ti dođeš u kuću. Jesi li gotovo? Sad će nas neko ufati, Bog me! A da polako, ne znam ko bi došao. Otvori sad, je Bog to našla! Sad ćemo prošetat! Otvori komšinice! Onda kako? Hajde, Bojro. I ko ti nije milo, ti ja dođem. A da kako nije milo, Bog me jeste. No, kako si si dobro, ima li šta novo kod tebe tu? Hvala, ništa, ja dođu da vidim ovdje šta činite. E, Bog me, jako si dobro. Kako si? Hvala, ništa, ne dođu da vidim tu šta činite. Kako ste vidite? Hvala to. Ništa, ništa, Maja, rekla snah i da požurima. Ne, a znam, se sprema da će ti ide. A nisam, ali ne mora kod da se sredim dok ne dođe. Valha, da ti pravo kažem, htjeli smo kod tebe. No isto, ko ja, kod tebe, ko ti kod mene. A ja mislim da sam je zaboravila. Aj da kako, Bog me, ti si mi najbolja komšinica. No se ovo nema vremena. A tu pravo si da se nema vremena. No pusti sad to, kako se radiš? Valha, da ti ste žadi. Nešto me vera, ovo uhvatio. Do ovdje. A ovo sad babina ne mogu da stignem da bavim to. Ovo samo da pošaljem, neće Bog me bi se obrukala samo na to pitka. Ništa da ubolim. Jebala si u pravi. Moje se čula da je njina zato porodila. A što je rodila, znaš? Sine rodila. E, hvala Laude, poslije tri čore dođe tamo štije vljata. E, rasa nisu prijetne. A što je uradila sa dragimina rasa? Šta mi učinela? Drva mi je omršila. Ako ideš uću, vidio za malo je promijenu to. A dakle, ti nisi vidjela, ne moj tako da pričaš. Ja mislim da je njesta vidjela, ali jedina ona nije strenala drvom. Koga li sad dogovarate? Ko li vam sad ome? Aj, sao, može ti šta umaj, bogati! Možeš ne da mi da pričaš. Pričaš ti bez brige i preko više. Možeš me sam čuvaj. Čuvate bez brige, no aj vidi ko je naslovan ta vrata kod suka. O, kako si umihana! Dobro, hodno. Ti? Dragi ima. Hvala, dobro. A to si ti, Mahija. Ja bi sad tamo do tebe, tamo ti bežeš u uću. A i dođe ti sese bez ovog mi. A uu, čorra, boj mene. Kada ti bežeš u uću, nije zbog. A dođe ti sad, Bog me dođe. E, sada, hajde, umihana, da ja idem. Hajde, hajde. Ano, gdje da tvoje zadnje dolazio, Bore? Znači, znači, znači. Znamo! Dej, isprati ovu Mahiju! A da Bog me jaje, Lofaga, tamo joj nemaš nikoga. Uđe joj izljegnu grad. No mi naturila da sam je krala drva. Sad niko da nju ljegne u kuću neće. Moram svađan. Možete tako, to vam je veljaje da nju ulazite.
Bog me ma to ne vjerano. Kako si imaješ te novo po tebe? E, Boga mi svako mi, ako sam ti tu, ni ne sedimo. Vam se s nama oporodila, pa naroda Bog i ne da. Ste ovdje kod doktora, da odvede na muško, pa je na to... Ne da da tu i neći, u stavu sto. Te dovede ove tri čove, to ne sve da se nekod kuće. E, jako si hibavela, tamašta. Kako, jako sam to osobelja, ja lada i pomogne. Pa da čini ti se to što su misliš tvoja nisu, bog me dobro su to čovjek. A što da potaš ti mi, Hana? A la, ništa tu, nešto u zre, u čoravo, nešto prišem, bog me. Nešto u zre, to tu, a ti, što bi predu? Gde te, što radiš? A bog me, ja u zre, dan dan, ti te neke žrape, no ne na divu, ja mi zetu. A ti znaš li da naši zetu, i to ako mu ne oplehteš, to onda nosi da bijaš, tači, ja moram uzmem, ma naću ravo. E, ja ti ma vješnji mustri, bog me. Sad ću. Staho, ravo mustru sa vrha pijokje u mušku. Pa, sad ću. Sad ćeš, sad ćeš. Gdje se dalje u mušku? Evo, evo, sad ćeš, sad ćeš. Ravo ti ova. E, bog me velja. No, a šta bi za ovu penziju? Slijedujete? Slijeduje me, bog mi imam 25 godina, to ono biro što sam se javljala. I četvoro dece, i petoro, ne znam ni koliko, bog mi imam se do stara, ono ne znam ni to, nema. A ti imaš li? E, bog me, ja imam 20 godina što sam se javljala. I ovo petoro dece. No, ove još nije stvarno razgovor. Nisu. Mene je vas mi reći da ću nadoknaditi. A kaži, bog zna, bog ne bog. E, bog me, vi što su radili, njih su zvali, a mi bi još bolje ostalo smo da čekamo. E, bog, no, ne želim na svoj dinar. Najbolje, bog me, da bit ću tu veću penziju, tu nadoknadu, da nikog nisam u stažu, da uzmem lijekove, sve kupim, to nisu ni lijekovi, više to su trovanja. E, upravo si, bog me, najbolje ima svoj dinar. I ja prije neki dan ne vidim ništa, neko sinu, godi me kod doktora, hoću doći raditi. Reko, sine, idi da me vodiš, on ode tamo, reću, doktor, moraš naočare da nosiš. Od osma, reću, mora da se plati. Kada ovo posta, to ti neku modu prati, pa mi reće da uzmem ne sako, oni znaju da ja mora da on nema svoj dinar, moram da plati. Da to ti je to, samo vodu prate te kocke sve na sture. Čora ne ti rako. Onda bi samo drinjo već i ovo gulje nove i tri. Ištite da... Hej! Hej! Ku! Ku! Je, pa to piste to. Sledi! Ne mogi! Ne mogi! Ja, sledi! Pa da niste, ne mogi! Halo, jel nećeš nam
Šta ćeš da jedeš? Neka mi turi ovu masinicu, nek je dobro začini. Baš ti maku tog zvuka, neka mi donese zeljaknika. Donesi, ne, nema ništa, ja ću dole da dođem. I, aha, imam se kazan. E, da bi da mi stigne ta naknada. Da vidim ja to rešenje. Nikoga da nisam utač. Evo tri meseca, Bog me ja tu sedim, niđe ne možda da mi dođe to rešenje. A što da me zezmu, i što bi si trebalo? Ja sad moram da idem, u Hollywood imam zakazano za manikira. Mesec dana nisam otišla da nam gradim nokte. Znaš li tako? Baš te zadnje. Baš ako se shvatniku da dođe da me uzme da ne idem peške u Moriću. Idi na prav to pa dođi da mi umjesim hljebo i mačisto da jedem.